Moram da vam kažem da ćemo mi širiti mrežu paketomata, ja se nadam do kraja godine, sada imamo negde blizu 500 postavljenih, do kraja godine ćemo učiniti sve da to bude barem 1000 na svakom mestu, u svim gradovima i na svim važnim lokacijama, jer budućnost je upravo u tome da građani uzmu svoj paket u roku od 48 sati, onda kad imaju vreme i kad mogu i kad hoće u blizini svojih stanova, a ne da razmišljaju da li su kući kad im dostavljač dođe ili nisu kući. To je naša prava, to je naša tendencija. Kao što znate, u Srbiji se posebno u poslednje vreme značajno preko Temua, mi imamo ekspanziju dolaska tih pošiljki. Evo, reću vam da je da od kako smo potpisali taj sporazum i kako smo krenuli od 1. jula, samo u julu je nama broj pošiljki u Srbiji porastao za preko 30%. Očekujemo sada u avgustu da skoči najmanje još 20-25%. To znači da će u odnosu na junski broj isporučenih pošiljki koji je bio negde na nivou 950.000, da mi već u krajem avgusta imamo negde oko 1.600.000-1.700.000, a možda čak i više pošiljki, a to znači da ćemo do kraja godine isporučiti preko 5 miliona pošiljki iz Temua.